Filip car i Aleksandra Nikolić danas su imali žustru svađu, kada je zadrugar isprozivao svoju sada već bivšu devojku, da svako može da je dohvati, te da sada ima princezu pored sebe, misleći na Minu Vrbaški, kao i da se planira venčanje i navodna veritba. Međutim, dok su još bili u ljubavi, Filip je već priznao za njihove vrele akcije drvetu mudrosti, a sada je isplivala i jedna od njih. Na Instagramu se pojavio necenzurisan video, gde car masturbira dok Aleksandra leži tik uz njega. Komentari se samo nižu, a da li će se ovaj par pored svih problema ipak pomiriti, ostaje nam da vidimo.